Čujemo se Biljana, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima ovog jutra iz vrtića Bambi, jednog od eko vrtića preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Ja ovog jutra razgovaram sa direktorkom ove ustanove Milkom Colić. Dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro. Direktorka, juče je počeo upis u vrtiće za narednu školsku godinu za sve programe u vašoj ustanovi. Tako je, od juče je krenuo upis, znači od 1. aprila do 15. aprila trajeće upis za našu decu u preškolskoj ustanovi. Inače, roditelji su imali obaveštenja još pre upisa i preko medija i uopšte po našim vrtićima, a mogli su da čuju od naših radnika, od vaspitača i od naših sestara. Da. Upis deca u pripremni preškolski program koji je obavezan, ali i u programe poludnevnog i celodnevnog boravka za decu mlađu od 6 godina. Jeste, upis važi za decu od 6 meseci do 6,5 godina. Ove godine najveći broj slobodnih mesta imamo za jaslini uzrast, oko 87 slobodnih mesta. Upis ne važi za 14, 15 i 16 godište iz razloga što nemamo slobodnih mesta, međutim šansu dajemo roditeljima u popodnevnoj smeni, to je skraćenom boravku, koji će biti bit će formirane grupe u vrtiću Lane, Neven i Crvenkapi. Inače, pripremni preškolski program je obavezan i važi upis za svu decu. Kada govorimo o broju mesta, hoće li biti liste čekanja, to će se znati tek posle upisa. Trenutno imamo preko 60 deteta od prošle godine na listi čekanja, a sada posle aprilskog roka, kada prođe i komisija, naravno, kada napravimo jedan presek i vidjet ćemo tačno da li ćemo imati i koji je to broj, a imat ćemo najverovatnije. Kada govorimo o samoj dokumentaciji koja je potrebna, obimna je dokumentacija i tu je ona osnovna, izvod iz matične knjige rođenih, ali i brojni drugi podaci koji su potrebni prilikom upisa deteta u vrtić. Gde roditelji mogu da se informišu o toj dokumentaciji? Mi smo u svim vrtićima, na svim ulaznim vratima, da tako kažem, postavili šta je potrebno te dokumentacije. Znači, roditelji mogu da pročitaju, kao što sam rekla, i medijski je to propraćeno, a mogu i u vrtiću Lane, u kancelariji za vaspitače da se informišu gde je već i počeo upis za našu decu. Od koliko do koliko sati je upis svakog dana i upis je, dakle, upravo u vrtiću Lane? Upis je u vrtiću Lane. Ove godine smo promenili satnicu iz razloga da opet izađemo u susret našim roditeljima. Upis biće od 12 do 6 sati popodne svakog dana, od 1. do 15. aprila. Dakle, juče je počeo upis, ali i pored upisa dece, veselo je u vašim vrtićima, to vidimo evo i ovde po radovima mališana, između ostalog nekoliko vrtića ima oznaku i oni su eko vrtići, ali imate i mnoge druge aktivnosti, edukacija, vaspitača pre svega, a tokom vikenda je u Pirotu bio i susret medicinskih sestara koje rade u vrtićima u celoj Srbiji. Koliko je organizovanje ovakvih skupova značajno za pirotsku predškolsku ustanovu? Pa, ja kažem, po prvi put je organizujemo, a znamo i sami da slavimo 99 godine postojanja, znači to je nešto vrlo, vrlo značajno i važno za našu ustanovu, iz razloga što su došle sestre iz svih naših krajeva, iz razloga što smo videli primere dobre prakse preko velikog broja prezentacija, iz razloga što su predavači bili iz ministarstva i vrlo važno i bitno je bilo što pored ovih prezentacija predavači su nama odgovarali na pitanja o novim osnovama programa, a svi dobro znamo da realizacija novih osnova programa počinje baš ovde u Pirotu, u našem vrtiću od 1.9.19. godine i što je najbitnije, mi nećemo imati obuku za naše radnike, a bilo je reči o tome da počne obuka juna meseca, jer mi bez obuke bit će vrlo teško realizovati neku novinu, a tiče se našeg programa i rada sa decom.
ali moram da kažem da smo mi već formirali komisiju i počeli da radimo na tome, pa ćemo sami jednostavno da gledamo, se snađemo, jer i važimo za jedan od najboljih vrtića u Srbiji. U stvari, izabrani smo za 5 centra, klaster centra, gde će da se održava ta horizontalna razmjena između nas vaspitača, uopšte što se tiče novih osnova programa. Kada govorimo o tim novim osnovima programa, koliko se taj program koji kažete počinje od 1. septembra da se primenjuje, razlikuje od ovog dosadašnjeg, onako u kratkim crtama? Pa razlika je vidna, dovoljno je samo što će se promeniti radne knjige, mislim na knjige u kojima upisujemo našu decu i aktivnosti koje realizujemo svakodnevno. Tu su i evaluacije, podaci o deci i tako dalje. A sve drugo već vidjet ćemo kroz komisiju koja radi na tome. Promjene su velike, drastične promjene, ali ja znam da ćemo uspjeti i jer smo onako primjer jedne dobre prakse i moramo da imamo dobre rezultate. Da li imali obuku ili ne, mi od 1.9. morat ćemo da počnemo sa radom sa novim osnovama programa. Ali spremate se za to, eto već kažete, formirali ste i tim kako bi sami krenuli da vidite zapravo šta vas to očekuje od 1. septembra i da to možete da primenite u praksi. Kada govorimo o radovima u pirotskim vrtićima, 6 vrtića je pod okriljem predškolske ustanove, šta nas to očekuje tokom leta, su uglavnom radovi kada je raspust, jel tako? Pa radovi jesu tokom leta, jer to je jedini period kada možemo da izvodimo građevinske radove, što se tiče građevinskih radova, jer u toku leta i ove godine sigurno će samo raditi vrtić Lane i jula meseca i avgusta. Građevinski radovi bit će u prvomajskom cvetu, nastavljamo sa radovima, drugu fazu. Građevinski radovi imat ćemo ovde u vrtiću Bambi, kao što sam ranije o tome i pričala. Imat ćemo još jednu novu prostoriju za jaslice, jer tu imamo najviše zahteva. I napravit ćemo jednu prostoriju za trijažu, jer ovde u vrtiću Bambi nismo imali prostoriju za trijažu. A mi smo u obavezi da imamo u svakom vrtiću. Inače, i u drugim vrtićima bit će dosta i radova i kupovine opreme i nameštaja za dece. Za decu imat ćemo dosta molerskih radova, radit ćemo i dvorište vrtića Lane, već imamo urađen projekat i mnogo toga je u planu. Ja znam, uvek krenemo na vreme i nadam se i ove godine da će tako da bude i na vreme da završimo, jer očekujem kogoda nam radi, kogoda bude izvođač, da to shvati ozbiljno i da završavamo na vreme, jer nama jeste cilj da obezbedimo što bolje i lepši prostor za rad sa našom decom i da boravak deci ovde bude lep, jer imamo veliki broj dece. Ove godine smo imali preko 1400 deteta, 58 vaspitnih grupa, a od aprila meseca u planu je, posle ovog upisnog roka, da u Prvomajskom cvetu formiramo još jednu novu grupu mlađeg uzrasta, to će da budu deca od 3 godine, tako da mi se proširujemo baš onako vidno i mnogo brže nego druge predškolske ustanove, što se tiče i broja dece, a što se tiče i adaptacije, renoviranja i dograđivanja naših vrtića. I mogu da kažem, ove godine apsolutno sva sredstva za dograđivanje naših vrtića i ulaganje u vrtićima su sredstva iz naše lokalne samouprave, osim u vrtiću Prvomajski cvet, gde smo dobili sredstva iz ministarstva i plus iz naše lokalne samouprave. Kada govorimo o, evo sada ste pomenuli otvaranje novih grupa i da za to postoji potreba, to znači i potreba za novim radnicima, pre svega vaspitačicama, najavljuje se i negde i ministar Šarčević je juče govorio o potrebi ukidanja zabrane zapošljavanja u prosveti, koliko je to neophodno po vama, eto kada posmatrate samo rad vaše predškolske ustanove? Pa nama su potrebni radnici, naravno, ja kažem, ima liste čekanja, bit će sve dok ne budemo imali dovoljan broj radnika koji će da rade sa našom decom, jer mi pre 10 godine smo imali isti broj radnika kao što imamo i dana današnjeg, a za 2,5 godine, 3 smo formirali 11 novih vaspitnih grupa i sada nova, još jedna, to je 12.
pa i 20 deteta da imamo u jednoj grupi, pa možemo da zamislimo koliko smo dece primili. Ali mi smo jedan dobar tim i može da se tu napravi dobra organizacija oko radnog vremena. Za sada, za u buduće vidjet ćemo. A ministar što je rekao, dok to ne bude, ja iskreno moram da kažem, ne mogu ništa nikome verovati, jer smo se već opekli što se tiče novih osnova programa. Bilo je reči da imamo obuke, što je stvarno potrebna, a sada odjedno mi nemamo obuku, a moramo početi sa radom od 1.9. Znači, morat ćemo sami da se snađemo. Tako da jedva čekamo da se ukine zabrana zapošljavanja, kao i sve druge firme. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam. Dakle, čuli ste, u 6 vrtića predškolske ustanove Čika Jova Zmaj ove godine je više od 1400 mališana. Upis je do 15. aprila, od septembra i nove osnove programa u pirotskim vrtićima počeće da se primenjuju. Studio.